Pozdrav! Ja sam profesor Neša Her i pomoći ću vam da efikasno postignete platinasto plavu nijansu kose za 2 sata. Mnoge žene u pokušaju da postignu platinasto plavu nijansu kose, jureći uporno tu nijansu, zanemare stepen oštećenja kose koje ona sa sobom može da nosi. To se često dešava zato što su prisutne greške, jer je cilj postići ton, a zanemaruje se sam stepen oštećenja kose prilikom postizanja platinasto plavog tona. Da li je to zato što su pod uticajem reklama koje su videle na televiziji posegnule za nekom bojom koja im se učinila da je atraktivna, ili su po savetu prijateljice uzele nešto što im nije dalo rezultat, a poprilično isušilo kosu, ili je to možda čak i nestručnost samih frizera. O tome bih večeras da pričam sa vama, kako da se te greške ne dešavaju. Ja sam Neša, profesor Her, i tema večerašnje emisije je šta treba da radiš da smanjiš stepen oštećenja prilikom postizanja platinasto plave nijanse kose. Kao što rekoh, žene često, jureći tu platinasto plavu nijansu kose, nemare za stepen oštećenja kada se to nestručno radi, koje dovode do toga. Dešavalo mi se u dosadašnjem radu da su dolazile žene koje su uporno jurile tu platinasto plavu nijansu kose, ne mareći za oštećenje. Njima je mnogo bitnije bilo da postignu nijansu, a jednostavno su skrajnule taj moment oštećenja. Nisu ni znale da izanaliziraju svoju kosu i onda je dolazilo do tog isušivanja i do tog slamastog efekta, jer prosto je cilj bio da se postigne platinasta nijansa. Hteo bih samo da napravim jednu paralelu između drogerijskih boja i profesionalnih boja za kosu. Razlika je u tome što boje iz parfimerija mogu da posvetle kosu od 2 do 4 tona. To uglavnom nisu specijalno plave nijanse kao što su specijalno plave nijanse koje mi koristimo, to je te profesionalne linije. Jedina stvar koja se meni dopada kod tih salonskih boja je što u tim setovima postoji šampon i maska koja adekvatno neguje, odnosno zatvara dlaku nakon hemijskog procesa bojenja. Jedino je to ono što se meni u celoj toj priči dopada, a razlika između tih salonskih i drogerijskih boja je u tome što specijalno plave nijanse, odnosno profesionalne boje, mogu da posvetle kosu do 6 tonova. Šta je jako bitno kada vodimo računa da taj stepen oštećenja ne bude velik? Sama dlaka kao dlaka, odnosno kosa, nema tu sposobnost da nam pokaže bol, odnosno nije nešto što boli, što bi rekli. Na koji način ona može da nam pokaže da nešto sa njom nije u redu, to je jedino vizuelno. Znači, ako je kosa sklona mršenju, bez sjaja, deluje beživotno, metlasto, ona nama nešto poručuje. Poručuje da joj nije dobro. Zašto je to bitno da obratimo pažnju na izgled svoje kose? Zato što smatram da džabe postignuta nijansa ako ta kosa ne izgleda zdravo. Nikome nije u cilju da na glavi ima lepu boju koja je potpuno beživotna i deluje mrtvo. Sama dlaka kao dlaka je sačinjena od korena, stabljike i srži, odnosno te spoljne opne. Šta se dešava? Znači, ta srž dlake, odnosno taj spoljni omotač dlake, to su tvorevine keratina koje se jednostavno pločasto slažu u pravcu rasta kose, odnosno od temena ka vrhovima.
To prosto, evo da demonstriram, izgleda ovako, kao jedna šišarka koja je skroz zatvorena, tako izgleda i dlaka gledajući je s polja. To su te, znači, keratinske ploče koje se slažu jedna na drugu i čine da se srž dlake štiti od isušenja. Kod kose koja je oštećena, ta kutikula izgleda ovako. Šta se onda dešava? Dešava se da je srž dlake vrlo podložna isušivanju. Kod samog hemijskog procesa bojenja, sva dešavanja se dešavaju, znači, unutar dlake, odnosno u srži dlake. Naravno, za pigment je zaslužena kora, odnosno od stanja, od količine pigmenta zavisi i sama boja dlake. Zašto ja uporno pričam da je analiza kose jako bitna? Znači, morate da poznajete svoju kosu, morate da znate koji vam je prirodni ton, morate da ste svesni prisustva crvenog pigmenta, stanja vaše kose, odnosno debljine vaše kose. To naravno možete da izanalizirate prvenstveno vizuelno, iz prostog razloga što znate kako izgleda tanka kosa, znate kako izgleda deblja dlaka, gusta kosa, ređa kosa, to je sve jako bitno. Ono što je isto jako bitno je da nakon te analize odradite, odnosno da odaberete adekvatan brend. Opet kažem, na tržištu postoji jako puno brendova, svi su dobro marketinški pokriveni i mame i privlače, ali razlika između parfimerijskih i salonskih boja je u tome što su salonske boje specijalno plave boje koje podižu prirodan ton do 6 nijansi, za razliku od parfimerijskih koje to rade do 4 tona. Bitno je da odaberete dobar brend i ja ću vam u tome pomoći. I naravno ono što je jako, jako bitno je da na adekvatan način nastavite da negujete tu platinasto-plavu kosu, jer biti platinasto-plava nije lako i jako je bitno da se toj kosi posvetite. Jer, kažem, kod specijalno plavih boja je najveći stepen isušivanja, odnosno pošto se sam proces dešava u samoj dlaci, te specijalno plave nijanse kose su te koje ujedno vrše i depigmentaciju, odnosno izvlačenje prirodnog pigmenta i punjenje dlake pigmentom, odnosno tim pigmentima, odnosno bojom, da bi postigli željenu nijansu. I to je ta specifičnost specijalno plavih nijansi. Zato opet kažem da treba odabrati adekvatan brend, jer je na tržištu danas svega i svačega. I ono što je bitno je da dobijete savet, odnosno preporuku za brend koji sigurno postiže platinasto plavu nijansu. Kažem, viđao sam u svom radu žene koje su jurile tu nijansu, uporno pokušavajući da je dobiju, ne mareći za stanje svoje kose. To je jedna velika greška iz prostog razloga što mislim da je možda bolje postepeno doći do platinasto plave nijanse nego uništiti svoju kosu, jer onda to sve ide mnogo teže. Naravno, uspeli smo da toj kosi vratimo i živost i elastičnost, ali mi je trebalo vreme. Kroz primere koje sam do sada pokazivao, videli ste kako ta kosa izgleda kada se ispoštuju određeni koraci i kada se ta kosa neguje na adekvatan način. Kako još možete da smanjite stepen oštećenja? Rekao sam, na tržištu postoje razni pleksovi, postoje ovi koji se direktno dodaju u boju i imaju, znači, tretman koji ide nakon bojenja, kao i ovi koji su u spreju i direktno se nanose na kosu pre samog hemijskog procesa bojenja. Razni pleksovi postoje, sada da ne imenujem, tako da postoji mogućnost da se i taj stepen oštećenja smanji samom upotrebom pleksa, jer stvarno štiti kosu od isušivanja i
vrlo je efikasan, pogotovo kod platinasto-plavih nijansi. Ono što je isto jako bitno, a to je da prosto pripremite svoju kosu za sam hemijski proces bojenja. Šta to znači? To znači da krenete sa hidratacijom vaše kose 2 nedelje pre samog tretmana bojenja. Jer na taj način ćete obezbediti kosi elastičnost, to jest hidrataciju, da bi se sam taj proces, da bi bila pripremljena za sam taj proces bojenja u platinasto-plavu nijansu. To ćete naravno raditi sa maskama koje hidriraju, to sam već pričao o tome, a to su maske koje u sebi imaju razna ulja, od samog lanenog ulja, avokada, makadamije, arganovog ulja. Znači sva ta ulja su u stvari zaslužna za hidrataciju kose, odnosno snabdevanje kose određenom količinom vlažnosti, jer sam proces bojenja u platinasto plavu ili u bilo koju plavu nosi sa sobom određene isušivanja. Znači, kosa mora da bude dobro hidrirana i to krenete da radite 1-2 nedelje pre nego što odete kod frizera ili se same bojite kod kuće. Znači, jako je bitno da se toj kosi da hidratantnost. Takođe, jedna od jako dobrih stvari koju možete da uradite recimo 10 dana pre samog procesa bojenja, to je da uradite peeling vlasišta, odnosno temena, kako biste sklonili te mrtve ćelije kože i ostale naslage koje su se našle na samom korenu, iz prostog razloga što ćete samim tim i samoj kosi omogućiti da bolje apsorbuje tu hidrataciju koju joj dajete tim hidrantnim maskama, tako da će ona na mnogo bolji način upijati sve te sastojke iz hranljivih maski koje na nju stavljate. To možete da uradite 10 dana pre samog bojenja. Postoje i jeftini pilinzi za kosu, ima ih u DM-u, postoje i u profesionalnim linijama. Oba rade jako dobar posao i eto, to je jedna preporuka od mene šta možete da radite 10 dana pre samo farbanje. Naravno, možete da stavljate, rekao sam, i kokosovo ulje i arganovo ulje i sve to možete da radite kako biste kosi obezbedili vlažnost da bi ona mogla da istrpi taj proces bojenja i da stepen oštećenja bude što manji. Opet, kažem, ponavljam, pleksovi razni, vrlo vrše posao i ima ih, dostupni su, nisu sad, kao da kažemo, nedostupni, tako da i to može da vam pomogne u sprečavanju samog oštećenja. Ono što je isto jako bitno nakon samog procesa bojenja, a to je da se zadrži taj platinasti ton i da kosa, naravno, nastavite da negujete kosu na adekvatan način, jer šta se dešava? Znači, izbegavajte proizvode koji nisu namenjeni za farbanu kosu. Pričao sam već o sulfatima i koja je njihova namena u samom sastavu šampona, to je da se ponašaju kao deterđent i da pene, ali su oni zaslužni za to da vaša kosa gubi tu platinastu boju, odnosno da dolazi do ispiranja te boje. Kada kažem biti plavuša, to je malo onako jedan proces koji zahteva pažnju, jer kosa, kažem, ne može da nam kaže da je nešto smeta, mi smo ti koji treba da prepoznamo te stvari i da je negujemo na adekvatan način. Platinasto plava kosa ili generalno plava kosa jeste specifična i zahteva malo ozbiljniju negu. Ta nega naravno ne mora da bude skupa, postoje i prirodne stvari, nemojte zanemarivati moć prirodnih maski, kasnije ću vam dati jedan savet na tu temu. Tako da je jako bitno da se kosa neguje sve vreme. Kažem, izbegavajte šampone bez sulfata, koristite maske koje će da ih hidriraju. To su maske koje su na bazi svih ulja i ono što sam malo prepričao kad sam pokazivao šišarke, to je ta kora, odnosno
spoljni omotač dlake, za njega, da bi se obnovio, se koriste maske koje u sebi sadrže keratin. Jer, kao što sam rekao, sastavni deo dlake i veliki deo koji ulazi u sastav dlake je sam taj keratin. Znači, preporuka je da se koriste kombinovano maske koje hidriraju i maske koje rekonstruišu, a maske koje rekonstruišu su na bazi keratina. Opet se vraćam na moju čuvenu analizu. Jako je bitno da izanalizirate svoju kosu pre samog procesa bojenja, da znate, da poznajete svoju kosu, da biste znali šta od nje možete da očekujete. Ono što bih ja mogao da vam preporučim kao, recimo, kupovnu masku, to je ova Kio maska sa keratinom i morskim algama, koja mi se odlično pokazala za plavu kosu, jer baš onako lepo hidrira i rešava ta oštećenja koja se dese prilikom samog procesa bojenja u plavu. Kažem, malo pre sam vam rekao da ne potcenjujete moć prirodnih maski. Ja sam isto bio skeptik dok nisam probao neke stvari, mada je to jako teško da ja spremam u salonu i da pravim, ali mi je prosto bilo, znatiželja me je vukla da probam, jer vidim da su pojedine po TikToku i po Instagramu vrlo onako popularne i da ih svi živi šeruju, i onda me to prosto zanimalo da, hajde da kažem, probam. Naravno, kažem, laneno seme ulazi u sastav, to je laneno ulje, ulazi u sastav mnogih maski. Ja isto lično preporučujem kapi za krajeve koje su na bazi semena lana, ulja semena lana, tako da, evo recimo jednu masku koju možete da napravite same kod kuće, a vrlo je učinkovita, čak je jako dobra i za smirivanje tog elektriciteta, jer se prosto ponaša kao prirodni keratin. To je da 2 kašike lana prokuvate sa čašom vode. To kuvanje treba da bude od 3 do 5 minuta. Ostavite da se ta tečnost prohladi i kada se prohladi možete da je procedite kroz cediljku za čaj. Ona onako postaje sluzava, gelasta. Možete da ispasirate recimo jednu bananu ili da izblendirate, ili jedan recimo pola avokada, i da je pomešate sa tom tečnošću, odnosno tim gelom koji ste dobili kuvanjem lana. U to možete da dodate kokosovo ulje, maslinovo ulje, arganovo ulje, u zavisnosti šta imate, i ta maska se koristi pre samog pranja kose. Znači, nanesete masku na kosu, uvijete ili u ovu kapu za tuširanje ili u neki celofan i držite jedno pola sata pre nego što operete kosu. Perete kosu šamponima bez sulfata, naravno nastavljate sa negom, posle toga normalno stavljate masku koja će da je hidrira i vidjet ćete, ta kosa ima toliko lep sjaj i rezultat je vidljiv odmah, tako da je to jedna prirodna stvar koju mislim da manje više svi imamo u kuhinji, ne košta mnogo, a možete da probate i da se uverite u učinkovitost te maske. Ništa, meni je drago što sam večeras mogao da popričam sa vama na temu kako da, šta treba da radiš, da smanjiš stepen oštećenja prilikom kad postižeš platinasto plavu nijansu kose. Mislim da će vam ovi saveti značiti. Ako imate neka pitanja, slobodno ostavite u komentaru. Ne zaboravite da lajkujete stranicu i da zapratite, a spreman sam i spremam vam se još zanimljivih tema i zanimljivih saveta. Ja sam profesor Neša Her i hvala što ste večeras bili sa mnom. Još jedanput bih da vas pozdravim i da vas zamolim da zapratite i lajkujete stranicu. Vidimo se. Pozdrav!